Znači, non stop... Maša, bolje se tu gara patike. Non stop se skidaju ove... Pa spusti ju malo još dole, haljine. Ja sam je nosila, meni nije... Ma da ja sam na ramu nos spustila, pa možda mi se zato još više spustila dole. Emisija. To bi bilo je topčina. Top, ja sam stara topčina. Ove cure mlade. Mislim da je gros. Ne, ovo je žena.